Poštovani gospodine Vesiću, dobrodošli na portal Happy TV RS. Hvala što ste me pozvali da dođem. Juče ste obišli pogon gradskog saobraćajnog preduzeća na Novom Beogradu, gde je smešteno 57 novih autobusa. Kada i koliko novih autobusa možemo očekivati na ulicama Beograda i da li možda dolaze bolji dani za... Pa kao što ste sami rekli, 57 novih autobusa je već u funkciji, znači oni se već nalaze na linijima, uglavnom na potezu 600 i 700 tamo prema Surčinu. To je deo ugovora koji smo potpisali sa turskom kompanijom koja treba do 24. juna da isporuči 70 autobusa, tokom ove nedelje stiže još 13 autobusa i time ćemo do 24. juna imati 70 novih autobusa. Po drugi deo ugovora koji imamo sa kineskom kompanijom Higer, ta kompanija treba da isporuči 174 autobusa, oni počinju da stižu u julu sukcesivno i stizaće sve do kraja septembra, početkom oktobra, tako da ćemo mi u oktobru mesecu imati 244 nova autobusa. To je najveća nabavka pojedinačno u istoriji GSP, to vam je otprilike trećina voznog parka GSP i sasvim sigurno to će bitno doprinati poboljšanju kvaliteta javnog prevoza. Mi ćemo do kraja godine kupiti 50 autobusa zlobnih od Ikarbusa, to znači da ćemo ukupno imati 294 nova autobusa, što opet vam kažem, to je zaista sjajno. Sljedeće godine u planu kupujemo 50 autobusa zlobnih od Ikarbusa i 30 električnih autobusa, a sa tih znači 80 autobusa, to je znači skoro 50% voznog parka GSP će biti zamenjeno. To je velika stvar i to je veoma važno, ali to je prvi preduslov da bi gradski prevoz funkcionisao bolje. Drugi preduslov je da se kupuju karte. I mi ćemo krenuti u kampanju već u septembra meseca za kupovinu karata, jer u Beogradu se, nažalost, ne kupuju dovoljno karte i to je jedan od problema sa gradskim saobraćajem. Mi izdvajamo kao grad 24 milijarde godišnje za gradski prevoz, to je 200 miliona evra. Od toga od karata naplatimo nekih 50 miliona evra. 50 miliona evra vam je, 50 miliona evra vam je, znači, ukupno ulažemo iz budžeta 150 miliona. Znači, 150 miliona evra koje pripadaju građanima Srbije, odnosno Beograda, mi dajemo direktno za gradski prevoz. Nigde gradski prevoz na svetu nije profitabilan, svuda se dotira, jer gradski prevoz mora da radi i noću i u svakom trenutku i nevažno da li je pun ili je prazan, ali nigde se ne dotira 3/4. Znači to naprosto mora da bude manje. U Beogradu u ovom trenutku je zaposleno nekih 718.000 ljudi, po našoj analizi oko 50% koristi gradski prevoz, znači to je znači nekih 350 i nešto hiljada, vi imate situaciju u kojoj samo 114.000 ljudi plaća karte. Znači ima skoro 200.000 ljudi koji ne plaćaju karte, a koriste prevoz. Kada bi samo 100.000 njih plaćalo karte, to je skoro 100 autobusa godišnje novih. Jednostavno ljudi moraju da razumiju da plaćajući prevoz, u stvari ulažu u to da kvalitet prevoza bude bolji. Jer tih 150 miliona evra koje mi dajemo iz budžeta da bi subvencionisali prevoz, zbog toga ljudi izgube neke druge stvari koje im pripadaju. Ne uradimo neki parkić, ne uradimo vodovod, ne uradimo kanalizaciju, ne sredimo ulicu, ne uradimo školu. Recimo, za 150 miliona evra možda se uradi 75 škola ili 75 vrtića. To su ozbiljne stvari koje građani trebaju. Znači, to je ono kao, znate kako to ide kod nas, ko ne plati mostu plati na ćuprije, to vam je tako. Znači, u svakom slučaju to građani plate. Mislim da je mnogo bolje da imaju kvalitetan gradski prevoz i mislim da smo sada na korak da to obezbedimo. I to je najveći problem koji trenutno Beograd ima, naravno zato i radimo ceo projekat metroa, koji treba da počne do kraja 2020. godine, jer metro važan segment rasterećenja saobraćaja u Beogradu, jer zato smo toliko uporni da taj projekat završimo, jer je Beograd već postao veliki grad koji naprosto mora da ima metro i već imamo potrebu za tim. A što se tiče same gužve, moram da vam kažem da se u Beogradu u zadnje 3 godine registruje 50.000 automobila novih godišnje, oko 4.000 mesečno. To je nešto što je veliki udar na sam Beograd, to je znači između 6-7% svake godine i to vam je trend koji će se nastaviti. To znači da moramo da prelazimo alternativnim metodama prevoza, znači da pojačamo metro, da radimo ove stvari jer naprosto je ogroman broj automobila. BG voz sada se obraća između Resnika i Ovče i od Ovče do Batajnice. Kada će početi da se obraća do Mladenovca i da li će produžiti trasu do Lazarevca? Da li je uopšte planirana još neka trasa? Počeo je da se obraća do Mladenovca. Imamo 3 polaska iz Mladenovca prema Beogradu dnevno i 2 polaska iz Beograda prema Mladenovcu. Razlog što samo imamo tih 5 polazaka je zato što se trenutno rekonstruiše pruga i pruga naprosto ne može da izdrži veći broj polazaka. Kada se završi rekonstrukcija pruge, tada će biti polasci češći
mi ćemo imati polaske na svakih 20 minuta do 30 minuta, što je veoma značajno za građane Mladenovca, ali i za građane Sopota koji će preko Đurinaca moći da se priključe BG Vosu. Tako da, što se nas tiče, već kažem kako se bude završava rekonstrukcija pruge, BG Voza će biti, biće linije, kako kažem, biće više linije, odnosno više polasaka. Što se tiče Lazarevca, tu ćemo 8. decembra uvesti BG Voz. 8. decembra krećemo sa BG vozom za Lazarevac, on pokrećemo naravno i Barajevo koji je usput, tako da će Lazarevac i Barajevo biti uključeni BG voz. Znaš je BG voz podjednako važan projekat koliko i metro, mi ga posmatramo izgledno, ali on čini jednu celinu s metrom. Nama treba oko 500 miliona evra da završimo BG voz i mi pregovorimo o tome trenutno sa nekoliko japanske kompanije. Znači, osim ovoga što ćemo završiti, znači Lazarevac, Barajevo, Mladenovac i Sopot, mi ćemo produžiti BG voz koji će ići od Zemuna prema Surčinu, znači obuhvatit ćemo naselje Surčin, zatim obuhvatit ćemo novi nacionalni stadion i aerodrom i radit će se još jedna linija BG voza prema Karaburmu i se pregovaramo trenutno sa Pančevom da se produži BG voz od Ovče do Pančeva, kao što je bio nekada. Tako da je BG voz kao gradska zeleznica za nas veoma važan, jer BG voz obezbeđuje nešto, to što metro obezbeđuje, da imate povezane delove grada. BG voz obezbeđuje da ljudi koji žive na 50-60 km od centra grada se osjećaju da su deo Beograda. Onaj čovjek koji živi u Mladenovcu i Lazarevcu zna da na svakih 20 minuta ima voz koji ga vodi do Vukovog spomenika. I tog časa on može da kaže da ja sam Beograđanin kao i svi drugi, nezavisno od toga da mi treba sat i po da se preveze negde, može da živi u Mladenovcu, a da radi u Beogradu. I to je suština BG voza. Posle autobusa i vozova, reč je i malo o tramvajima. Kada će biti uspostavljen tramvajski saobraćaj preko mosta? 5. jula. Mi smo već krenuli tramvaj, možda ih vidite na mostu Nadi, oni sada rade probe. Probe traju mesec dana po zakonu. Među vremenu će se dobiti upotrebna dozvola za prugu. 5. juna je bila ta prva vožnja, 5. jula počinje da normalno funkcionišu tramvaji za građane. Mi ćemo imati dve linije koje će ići preko mosta na Adi, 11 i 13. 13-ica koja je najbolji primjer koliko je sad važno to što smo uradili. Znači, 13-ica je išla od Banovog brda pa do bloka 45. Ona je sada išla tamo pored Živojina Mišića, odnosno Radničkom, pa Živojina Mišića, pa onda pored Savske, pa onim starim tramvajskim mostom, pa na Novi Beograd, pa blok 45. Sada će oni bukvalno ići, taj put će biti skraćen za 4-5 puta, zato što su blok 45 tu preko puta. Tako će im sada ići preko mosta na Adi. 11-ica koja je povezivala blok 35 i Kalemegdan će takođe ići preko mosta na Adi i vidjet ćemo za neke druge linije u budućnosti, znači ove prve dve linije kreću i to je veoma važno, smo povezali građane Banovog brda i Rakovicu se direktno sa Novim Beogradom tramvajskom mrežom, što zaista olakšava njihov život. Hvala puno na izvanrednom vremenu.